Bobane! Bobče sine, bе, odi ovamo, ne trči toliko, bre, Bobane. Ke se oznojiš, majka ti ke ne utepa prvo mene, pa posle tebe. Raduje se kako kuće pušteno od lanac, majko. Pa tate bе, ja prvi put vidu i sneg, neli, prvi put vidu i mnogo me merak, mnogo. Bobane, ne se mlati tebe, ne ti je prvi put da viduje sneg. Znaš li? Da be, tate bе, da be, pa neli bе, lani prvimo sneg, aj pa da pravim, aj. Ne može, ne može. Zašto ne može? Zašto ne može? Pamtiš li дека lani kad pravi sneška, bе, sinko Morkov, namjesto na glavu na sneška da mu ga namestiš, ti mu ga namesti dole. Pa tate bе, to je komšo, on vika, namesti ga tamo dole i poviše ke ga gleda majke nego deca, ej, tate. Mnogo je pametan taj tvoj komšo, bе. Bobane, Bobče, sine, bе, kakvo zlatno ime ti je daja tvoj kum da je svek tu i cunaje bi ga učelo. Zašto bi ga cunaje, tate? Ako ne zborimo 20 godina. Zašto bi ga cunaje? E pa zašto li? Ja kad ti kažu, onaj tvoj, što ga vikaš ti komšo, što je mnogo pametan, kad će ga vikne dete 4 kućinja trčivna kude njega, be, sinko. A pa tate bе, pa on deka je bio u Franciju šetan čovek i zato je tako mu se vikav deca, tate. Od tut Franciju, zašja go on Franciju. Na kartu ne znaje da go pokaže kude je, be. E be, tate be. Aj, povalja se još ovako u sneg kako magari u prašinu i idemo. E, tate, gle, tate. Gle, tate.